Došli smo kod Jerković Zorana po pozivu njegovog sina Kristijana. Uglavnom Zoran slavi jubilarni 50. rođendan. Iako je mlad, Zoran je djed. Moram priznati, ovdje u Austriji se smrze. Znači, kako kažu domaćini, malo ih je i snijeg iznenadio. Nismo vjerovali, ali ovo područje, kaže, nije podložno velikim snjegovima i velikim padavinama. Evo, došli Bosanci, napadao snijeg do koljena i minus 12. Sada je na Kristijanu, on treba da odradi svoj dio ove priče koju smo spremili za iznenadimo Zorana. Nadam se da neće Zorana niko od komšija poslati fotku da imaju dva sunjiva lika u skuću. Vidit ćemo. Pošto spomnio mami za snimanje, rekao da mi malo snimimo. Sad? Sad? Ja. Preko kad ne mogu, koga je govorio, tatu brat? Tatu brat. Kad smo pekli rakiju, govorio si da zovemo tatu brat. Ja, ja. Tu je bilo interesantno. Tu je ovo super shvatio, da, od četvrša. Pomalo, kod mi snio već kad... Ona je jedna godina. Vedran je dobio poruku. Sudim. Kolega je pozvonio na dobro pravo zvon. Tu ima i kamere, ja sam se sakrio da nas kamera ne vidi. Pa je bitno da Franjo sa svojom kamerom ima Da sad sam opet napisao najbolje. Da se može neki album napraviti. Ja. Samo ti. Samo mene. Samo ja, nema na kamer nikom. Slo. Dobar dan. Dobar dan. Imao Zorana možda? Tu je. Jerković. Baš tako. Slavljenik. Jeste. Jubilarnih 50. Jeste, baš, ajde. Iz Gornje Austrije, iz Linca. Da. Blizu, kao Mustera, ja sam li pogodio? Jeste. Moje ime je Šadi, televizija Tata Brada. Zoran. Stvarno, Pedro. Sad ste me stvarno izbrnali. Meni govori, smo neku kamercu veće da snima. Imamo još jednu. Morali smo se s nekim udružiti. Da, vaš je sin kriv. Upirem prstom. Nije kriv, baš odabro je pravo. Pravo stvar, pravo televiziju. Samo Kristijan, ovo je neki momak, ja tražim djeda čovječa. Momak bez kose. Ne, samo mogu biti. Dobro, hvala. Nije nam znači propalo. Ovdje, ovdje nikad ništa ne propada. Sretan rođendan. Jedna je sutra, jel? Sutra, da. Od ponoć. Večeras od 12. Ja. Informisani smo, znate. Što bih rekao, sve smo pokupili informacije. Sad je samo bilo pitanje vremena. Da. I tajminga kako da odradimo. Kako da ispadne to sve, jel? Ja sam iznenađen svemu. Dosta toga već, ali... Ono što govore nešto, pripremi se, ili znojićeš se, bit će katastrofa, Boga ti reko šta je. A vidite, vidim, ja sam u tri sloja, znači sad neki minus najaviš, ja ne znam šta je ovo. Virus? Minus. Minusa nema. Domaćine, no budem. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro. Upoznali smo se, jel tako? Tu je Kata, majka, supruga. Hoće Zoran reći, ovaj sve zna, samo mene ne zna. Tu su i Kristijanova braća. Jel tako, Kristijan? Nismo imali priliku, jel, da sada snimiti. Hoćeš li nam ti ih predstaviti ili da idem od jednog do drugog? Ne znam, jel bježe od kamere ili šta već? Ja sam Šadi. Patrik. Drago je, Patrik. Sebastian. Sebastian Šadi, drago mi je. Franjo. Drago mi je Šadi. Šadi u stvari je Franjo. Kako? Marica. Drago mi je. Malca smo upoznali, jel tako, Kristijan? Tanja. Drago mi je Tanja. Šadi, ovo je? Patrikova supruga. Patrikova supruga. Od Kikija nije tu. Aha, dobro. I najmanji? Mala Kati nije tu. To su Patrikova oba dvojica. To su Marica. Luka i Adrian. Luka i Adrian. Zorane, surprise.
Nismo imali tort, htjeli su da iskočim iz torte, ali nisu imali ovih mjera, znaš, problem je kada dođe čovjek sa 100 plus. Kada sam očekivao sam i neku tortu, jel? I bar ufacono, jel? Ne znam, evo, to nismo uspjeli organizovati. I to su mi rekli, veli, pripremi još jednu garderobu moguće da... Znači, nešto se kuha. Dešava, da. Nešto se sprema, nešto se kuha. Možemo sad da prekinim pa da se smjestimo. Može. Ja očekujem sad, vi kad ste trebali doći, ja očekujem... Ajde ti možda pivači, možda su usko na potrebno. Ja to očekujem. Ona nema muzike, ona kamerna. Znači, bubnjare očekujem, štrbadure. Nije, dvojice su svirači, sad će sigurno rekao Andreja Čekić koji izađe. Istiga. Pa, mali, pokoj mali, znak pažnje. Kod tata Brade iz Srebrenika. Tata Brade u saradnji sa jednim velikim umjetnikom srebreničkim. Malo smo požurili, malo, znači i mi smo direkt. Najljepša hvala, najboljoj televiziji. Malo je malo. Vidim da se gleda. Da. Vidim pratimo, da. Vidim da se vidi. I žao mi je samo što, žao mi je samo što kraj septembra nismo organizirali, malo smo isto do, malo veću feštu, pekli smo rakiju. I tu je bila i pjevač su bili, da, u Cariku, u Cariku. Pjevač su bili i bilo bi super da ste bili, znači, bar jedno sat vremena, bila je fešta samo. Zovite, nego šta bo, bit će ti prešli problem. Kristijan ima broje da... Bit će toga još, tek je prvi 50, a ovi 52. Zovite, ja tek mogu, znaju se šta sleduje, tako će, jel da? Znači, evo nas, kod domaćina Jerkovića. Jesu se malo emocije smirile? Dobro je, dobro je. Kako je bilo, dobro je. Nismo vas ono puno uzdrmali. Nismo adrenalin podigli, jel? Pa je, bilo je malo, ali sasvim sam nešto drugo očekivao, ali eto vidiš. Ali opet, jel, iznenađenje. Opet iznenađenje i to veliko, da. Dobro. I to baš što sam ja i želio. Aha, pa pođe već od 1 do 10 imao neka tu ocjena. Znači... Krivi su sinovi i supruga. To ste mi kazali, evo privatno, prije što smo krenuli kameru. Jel stvarno tako mislim? Niko nije kriv. Svi su to, vidiš, uradili ono što sam htio. Evo. Znači, ovo je da. Udruženo. Što dobro, sam ja želio. Dobro djelo, nije zločin. Da, nije. Znači, nema krivaca. Da. Dobro. Opomnjao su me samo, evo, i pripremi se da dobro pričaš. Evo. A nisam neki govornik, ali dobro, ajde. Ide. Kao što ste mogli zaključiti. Stvar prije što ja nastavim razgovor, možemo mi na ti. Može. Da ne persiramo da. Se. Evo, tu smo mi u godinama u blizu, znači, samo nisam još djed u suštini. Pa evo, tu je vaša titula veća, baka i djed. Kao što ste rekao, kao što si mogao primijetiti, kada smo došli, poznajemo već neka lica. Suprugu Katu smo upoznali i, ja mislim, vašu snahu i ne znam tačno ko je još bio sa njima, sređivali su prostor koji će biti glavno mjesto slavlja. 50. rođendana. Njih smo poznali tu, vaš sin Kristijan je bio naš, možemo reći, glavni turistički vodič za mjesto i sve. Tu je vaš srednji sin, tu je vaš najmlađi sin. Najveći, kaže, ali je najmlađi. I veoma mi je drago što smo evo sada još osim ova tri brata u društvu, tri starija brata, tri jetrve, ili tako? Da, jetrve. Tako, znači, Zorane, šta mislite, jesu samo njih četvero krivi? Niko nije krivi. Sada pone i pita. Dakle, ja mislim da su oni svi ovdje bili udruženi za ovaj poduhvat. U toj akciji, da. Za ovaj poduhvat. Svi pomalo. Da. E sada. Nećemo mi puno više o tome, nego mene interesuje jedna druga stvar. 50 je rođendan, jubilarni. Čovjek izgleda mlado. Kako je to? Kako je moguće? Kako je to moguće? Pa ne znam, ništa posebno. Normalno jedem, normalno pijem, normalno i nekim sportom se bavim, znači nije ništa pretjerano, malo biciklo, malo trčanje, malo fitness, onda nekih možda 10 godina trenirao sam malo i taekwondo, sve to neka moja volja znači za životom, ništa posebno. Ja. Znači ima i tu neki ti, oni ostali su možda i kad se treniraju borovačke vještine, čovjek ima, kaže, mora biti malo i ono, precizniji, malo i...
Baš tako. Sabrani, da. Pa sebi neke zadatke i što odredi to ih izvrši. Baš tako, da. I kod kuće uvijek se ja nečim bavim, znači ja nemam, nisam puno za televizorom da sjedim, nego idemo. Nas trojica braće, znači idemo u šetnju svaku drugu, treću večer i čak nekad i svaki dan, znači obavezna šetnja, i to nije normalna šetnja, nego ona brza, znači skoro pa da trčimo. Tako, uvijek smo u pokretu. E sada, oni jesu stariji, evo i saznali smo te godine, ali opet, po vašim kao najmlađi brat godinama, vi ste 50 godina zajedno. Da. I jeste tako i zajedno došli u Austriju? Nikad razdvojeni. Nikad. Znači, kao djeca uvijek zajedno bili, odrastali i bicikla, kad smo počeli voziti, znači uvijek je tako bilo, posle bicikla, motori, kao djeca, znači još smo vozili, posle, evo vidiš, ona emocije. Zna, to su emocije, ona zna zato što je isto proživila s nama dosta toga. Posle i auti i sve, čak nismo imali svi ni vozačke, nismo imali ništa, a zaboravio sam samo, znači, jedno prije toga na spomenut, mi smo ostali i mladi bez oca, ja sam imao 12,5 godina kad je otac poginuo, i tako to nas više nije dalo ni razdvojiti. Nismo se više mogli ni razdvojiti, nego iz osnovne škole je torbica i za Austriju. Nas, svaka, svi zajedno. Svaka. Rijetkost je. Da. Rijetkost je. Ima i brat, ima braći, poštuju se, druže se, ali ne ovako da žive jedni uz druge, ne, svi su se rasuli, recimo, što imam primjer. Da. Ima ovako pozitivni primjer kao što je vaš još, ali ovo mi je drago, jer ste vi u tuđini. Da. Došli ste u, možemo reći, u tuđinu, u drugu zemlju, drugi jezik, druge ponašanja, kulture, ne znam, nija pravila, običaj. I evo, snašli ste se. Koliko je to već godina ovdje, kako ste? U Gornjoj Austriji 30, a bili smo mi u Beču od 80 i... Pa vi ste sedme, ja sam 86. Šeste, sedme godine, znači... Kao najstariji brat, prvi ste i došli. Prvi, da. On su ostali kod kuće s krmicima, završto, rasprodat još. I onda smo 87. Ja i žena došli, onda su oni još to dozavršili, 88. Tako je otprilike bilo. E sada, da se nadovežem, pošto smo sa Slavenikom, nemojte mi zanjeti, jeste ono stariji, dao bi vam prednost, ali ipak evo danas je Zorano dan. Porijeklo vaše, Jerković. Rođeni u Ceriku, znači, mislim, porijeklo iz Cerika, sad djedovi ili to, ne znam ko je došao, porijeklo iz Hercegovine, ali to tako kažu, ja ne znam. Ali mi smo rođeni u, i moj otac je isto rođen u Ceriku, u Špionci. Jesu vaši roti, vaš otac i ne znam, njihova braća su bili oni prije vani, jesu išli radili vani? Jest. Moj otac i mati su otišli 73. tu negdje, 73. godine su otišli u Austriju, pa su bili neko vrijeme u Austriji, vratili se nazad, onda za Njemačku, do 79. bili su u Njemačkoj, i kad su se vratili iz Njemačke, onda otac i mati su otvorili kao neku firmu, znači imali su farmu krmaka, negdje do 300 nekih krmaka su imali, radu sa Bimexom, i to je se sve radilo do 84. godine. Posle 84. godine, znači, otac je otišao za Austriju i posle i stariji brat isto sa njim je otišao, i eto, to je se desilo tako, nekad trebao su nazad za Bosnu i vraćao su se sa jednim busom, znači bus je u Slavonskom Brodu stao, da, saobraćaj nesreća, i tako da je tu se sve završilo. Tragedija ta što je se desila, to nam je promijenilo svima život. Ali danas kad se pogleda, možda ne biste bili tu da se neke stvari nisu u životu dešavale. Pa jeste, ali eto da, i da je taj danas, čovjek, dobro što imamo majku, evo, nažalost nije tu, danas je bolesna i ima temperaturu, 76 puni. Prava baka. Da. Ona je prava baka, nemoj nek mi kata da. Ne zamjeri. Da.
Kata ne izgleda kao baka, ovako ja moram dati kompliment, nemojte ni zamjeriti. Znači, ja, majka je znači prava baka, jest. Pra baka. Pra baka. Pra baka, da. A vi ste djed i baka, koliko unučadi? Četver. I već stariji unuk ima... Za vas ne mogu reći ništa loše s obzirom na godine djece, nego djeco, puste vi žure. Ako ne pita. Znači, poravno pa vjerovatno, eto, tako je. A, to je to. Znači, iz kuće se, kaže, nosi ono osnovno ponašanje i učenje. Smijem li sada pitati, jesu suze bile radosnice ili... Pa malo mi je teško. To što se s njima se provela teže dane. Doživjeli ste se, proživjeli ste sa njima ono što su doživjeli, da. Nije bilo ovako. Djedovi, pretpostavljam, bake. Kojim je broj riječ kod vas? Pa dobro, mi imamo dvoje unuča. Dobro, znači najmlađi brat je preduhitrio. Jedno unuča. Jedno? Jednu čerku i... Definitivno Zorana imate, znači tu... Primat ste uzeli. Da. Glavni djede. Ništa, a vidit ćemo vas djede i poslije kako to izgleda. U kakvoj je formi. Kakvoj ste formi. Pa dobro, mogu ti reći da za sada, ako bi ostao ovako bar do jedno 85-90, bilo bi dobro. Ja ne sumnjam se. Za buduće ali godine, dobro. Ali za današnji dan da vidimo šta nas očekuje. S obzirom dobro. Da sam načuo dosta priča o provodu za vašu 25. godišnicu. Da. Kažu da je to bilo jedno i to je bilo lude nezaboravno. Da. Pa ne znam kako nazvati, znači veselje. Pa morao bi evo baš sad kad sve došlo do toga da se zahvalim baš mojoj obitelji, znači to jest tim krivcima. Da, tim krivcima. To jest Kata, Kiki, Gordana, Paki, Tanja i Basti i sad ima Basti znači svoju curu Anđelu. Baš bi se evo sad... Mogu nešto očekivati možda uskoro, jel? Pa... Sve pa, moguće, viš, da. Nema negacije, znači to je to. Nije, znači... Sad mi je prilika da se i njima zahvalim, znači za sva do sad iznenađenja, znači nije to samo sad za 50, nego i za 40. godinu, znači... A bilo je nešto već i za jubilarnu 40. Jeste. Šta se daš? Jeste, isto. Nisam znao ni zašto, znači, da su pripremili i da je to organizirano, nego jednostavno od brata sin, navodno, ima rođendan, slavi u jednom restoranu i tako idemo, znači, u taj restoran, spremamo se normalno, znači, ne znam ništa za sebe, znači, nemam pojma ja. Dolazimo pred restoran, od starijeg, da. Da. Dolazimo pred restoran, Ivo izlazi pred nas, tako, pozdravljamo se kad sam... Sin Ivo. Da, sin, starijeg brata, da. Ne, kako dođe, je li nečak? Da. Dobro, dobro. Kad sam ušao na vrata, gledam, nema tu od Ive... Ljudi, tu su moji ljudi, moji prijatelji, znači ljudi koje vidim da se nešto dešava. Znači, a tvoji gost, tvoji prijatelji, tvoji jeste, kolege. Moji prijatelji, kolege, da, familija, znači, tako, to me baš bilo iznenađeno, iznenađen sam tu. Tako, 25 godina braka, to smo organizirali dole u Bosni, to je bilo u hotelu Orion. A, kod mate? Da, dobro, dobro. Nisam, mislim, pripremu toga svega sam znao i kući organizaciju i u hotelu, ali nisam znao za jednu pjevačicu, znači Rada Manojlović je došla negdje oko 9 sati, Paki je to najavio ulazak, nisam očekivao to i eto isto tako je bilo veliko iznenađenje gdje su 100 i nešto ljudi, znači svi su bili na nogama i ona sama je rekla šta je ovo ljudi, kako ne mogu da vjerujem. Ja. Kato, Zoran izgleda kao čovjek proniciv, kao čovjek koji ne djeluje, znači oštrog je uma, vidi se i kako dalje vas nije pročitao? Kako uspijete? Pa, mene je teško pročitati. Ja mogu da šutim. Dobro šute. Onda su sinovi na majku, jel? Dobro šute, znači, nema... Slažemo da, se, snađemo da. Se mi u tome sve. Ali je sve to pozitivno, znači, sve kako je okej. Okay. Kako oni kad ste u društvu, jel to očima, jel to znakovima, kako oni komuniciraju? Pa, malo izazivaju,
tako, bit će to, ovo, ono, znači, tako da ne mere čovjek biti mira nikako s njima, ali dobro je, opet, eto, prođe to i evo vidiš te kad se izdešava, kad saznaš nešto, onda, znači, to je to bilo, posle tek dolaziš na te vidi, ideje. Ja dolazim sad do zaključka, pošto neke detalje kriju i od nas, boje se, nećemo prelamiti, kao, svašta nešto čovjek, znači, ja dolazim do zaključka da smo mi samo uvertira za nešto. A sad ne znam koga da gledam u oči, znači je li to Kristijan ili Kata ili znači šta se dešava? Gledaj, svi se normalno ponašaju, nema ništa da... Ja mislim, kada ispovedu na onaj detektor laži da ne bi to... Ništa ne bi, ja, apsolutno. Hladni su ko špricer. Ja. Hladni a na men bi sigurno taj detektor crkao. Pa evo ja sam se odgojio, ja ne znam šta bi sad, evo. Znači, ali definitivno svaka vam čas kada to... Ko je kolovođa? Ko je tu glavni? Koga da to gleda? Pa, ko dođe na ideju? Evo za nas, Kristijan nas je kontaktirao. To je od različito. U nekim stvarima ja, u nekim stvarima ja. Kiki, ja. A uz dogovor s mamom, naravno i Basti. Evo za tu njihovu godišnicu, Rada je rekao. To smo Rada, ja i Kiki ko upravljali, to smo mi organizirali. To, ja, to nisu ni on, znači nije većinom. Nije ni majka znala. Nije ni gosti nisu. Gosti isto nisu znali. To je ukratko bilo rezervisano i tako da smo doveli. Od svih danas ovdje u sobi, ko je sve znao za nas? To mi sad ne mogu reći, ali znali su neki, ali nisu svi, ja mislim evo da... Znači, bili smo svaki dan. Još krivih ima, znači. Ja mislim danas... Ne diže ruku srednji brat, jer isto... A ga lice izdaješ, da. Crvenilo ga je odao. Da, da. Crvenilo ga je odao. Ima danas na fešti, dosta mislim ne znaju. Znači i tu ćemo da iznenadimo ljudi. Da, sigurno će neki ljudi dosta iznenađeni. Da se neće neko bunt? Neće pred kameru, ne znam. To je sve veselo. Neće, sve vesela ekipa je baš koji... Opušten ljudi. Hoće biti još neko ovako iz Srebrenika, kao i mi. Iz Srebrenika. Sve su domaći. Sve su ljudi koji borave ovdje, znači sve su ljudi odozdo i špijan. Znači velika šansa da ih poznajem iz viđenja ili obrnuto. To je moguće. Dobro, ništa vidjet ćemo i mi ne znamo, i mi. Ovdje što vas evo, ima i što vas gledam, ne poznajem, otprije neki ne zamiri, ne kako smo se nekad u životu sreli, znači, ali, evo, upoznajem, otkrivam, a mogu mislim da večeras... Baš mi je večeras, drago danas, da smo kada, se upoznali Kristijan? I... Ukoliko ideš? Od šest sati. Dobro. Da. Ima tu dosta toga da se, znači, sigurno skuha. Da, bit će nešto tu. Nešto se kuha u njihovom loncu, osjeti se. Ima tog mirisa, evo. Ima tog mirisa. Kristijan, s kime smo u društvu? Uroš Antić, najbolji harmonikaš. Regije. Gde? I svijeta, jel? Svijet. Još jedno iznenađenje, jel, za oca? Još jedno iznenađenje. Tako. Ubit ćete ga. Svati, on je još godinu stariji. Rekao ti da ima dobro srce. Pa vidio sam ja da ima dobro srce. A, Paki, kuha se. Ha? Kuha se nešto. Kuha se, ja evo. Da, sprema se nešto gore. Nešto se dobro sprema. Ja samo tebe pratim. Ako vidiš samo jedno za kamera, vidiš kamera, ostao mene ne ima. Može? Thank you.
Ima ovdje dječka radeta. Usamo je čuvi. Šadi. Televizija Sveta Brada, Srebrenik. E, drago mi je. Evo, drago mi je. Imeni da smo se upoznali. U Stenzoj Austriji. Cijeli dan radimo na nekim tajnim zadacima. Kao James Bond. Kao, znači, ovo je danas ludnica. Prvo mi, pa Urbus. A sada rade. Hvala puno, hvala lepo. Dragi moji, evo ako, večeras imamo još jedno iznenađenje. Tu nije kraj iznenađenjima za našeg Zokija. Evo ako, jednim aplauzom. Ajmo ovako, uživajte. Hvala Zoki. Dobro večer, dragi moji, sve vas srca pozdravljam, a najviše našeg stavljenika, našeg Zokija. Mene su njegovi sinovi. E, to su njegovi sinovi koje svaki čovjek može poželjeti. Kristijan i Patrik, davno su se vi čuli i dogovorili za sve ovo i protokol i sve, ja sam čekao i dočekali smo. Srećan ti rođendan, sunce moje drago, volim te, volim, iz moje blago. Neka ti sreće u životu sveta, i srećan živi, dobro, dobro leta. Neka ti sreće u životu sveta, i srećan živi, i dobro leta. Ivo, potrebno je.